Nestane sve. Šest petorići. Čisti nešto. Jao, kako me boli jebeno. Može pitanje, pošto si ti ovdje mudra. Ovako ono, sjedi na. Jožo, treniraš? Ne radi. Mora sjesto na. Ja sam dao sami. Ima cveta možda. Ako... Jedna osoba... Tu jedna. Tu jedna. Zbog čega? Budi mudra. Da bi mogla da radiš. A, pametno. Ako šta nisam... Ako jedna osoba nije iskrena. Može li ona tražiti od druge osobe da bude iskrena? Ne, ništa. Da, može tražiti. Od druge osobe da bude iskrena. Ako osoba koja nije iskrena... Osoba koja nije iskrena može li tražiti od druge osobe da bude iskrena? Nema prava. Može. Pa može da traži, ali... Na toj drugoj osobi da li će biti iskren? Pa budi ti mudra, šta bi ti rekla toj drugoj osobi? Uši kurac. Pa ne, ja bih rekla kad ti budeš bio iskren, ja ću biti iskren. Ali taj neiskreni može da traži. Ali ta osoba što traži, što je neiskrena, ima problem. Pa dobro. Zbog čega ne može biti iskrena. Pa šta ti sad hoćeš od mene? Ti si mudra. Šta? Ti si mudra. Nisam ja. Pa... Dođeš kod mudraca, kaže ti on šta ti još od mene, a ti mu kažeš problem. Pa ne, ti si došao s razlogom. Da. Tako je. Ja sam tu da ti ili pomognem kad tvojim... Pa pomozim ja, ne, šta hoćeš. Nisi mi pomogla. Pa dobro. O što ti je kažem? Ne, ti mene pitaš da li taj neko može da traži da ovaj bude iskren. Može da traži. A na ovom drugom je da li će biti iskren. Ali ovaj može da traži. Kao što pušač roditelj može detetu da kaže nemoj da pušiš, a na detetu je da li će da kaže pa ti si pušač, ne možeš da mi kažeš, ili će da ga posluša i neće pušiti, naučivši od roditelja da ne treba da puši. Ovo je bio jedan mudrački odgovor. Da. Što ćeš da kažeš da ga na taj drugi uvijek popuši na kraju? U svakom smislu. Da, ali ostane dostojanstvo. Ostaje dostojanstvo. Jesi pojao bih ti do prvog kruga? Pa evo još malo. Nemoj opet početi da pušiš. Pušiš? Vi čujete nešto? Sad sam dobio Rodri, imao me mudru. Izreku od našeg mudraca. Šta? Šta je rekao? Pituo sam je, ako jedna osoba koja nije iskrena, osoba koja nije iskrena, može li tražiti od druge osobe da bude iskrena? Može. To ne znači da druga osoba treba da bude iskrena. Ako se ti rodiš na jednu osobu, a forsiraš ostalih pet, je li to iskrena? Nije, ali ne znaš ti, jel se ja... Ne znaš ti... Kako ja mislim i šta ja znam, zato što ti nisam rekao. Jer ti hoćeš samo da si igraš pitanje. Ne igram sam s obom pitanje. Ne, dobro si ti to postavio, apsolutno. Ja bih vam zabranio da kupujete ove makaroni. Ali ima loke zato što samo znaš tu. Što da? Ali nije ćemo sad dalje na tu temu, pošto je došao advokat. Ali ja bih njega poslušao, to znaš. Da ti, ali on... Skidaš, čekaj. O, ne. Neću da gledam iznenadivo. Ma da već vidim. Da seđeš na ribu vama. Biće vam svima jako smešno. A ćeš sad da opereš nosu da pustiš? Da je ofarbam, da. Ofarbaš žur? Plavo. Pa imam izrast. A žurka će da bude kako? Samo na nazad ću ovako. Zalim. Pa da, nemam fen, nemam ništa. Mogu da je prosušim peškirom i zaližem. I onda kad raspletem sve, imam, brate, čvorove da skinem. Pa da se ofarbam, pa da je operam. Mislim da ću večeras nositi šešir.
Ja, Bože. Jo, živote. Molim te, nemoj propušiti opet. To je tako dobro kad si prestao da pušiš.